да съм знал все, смо си мога и поне един окут. А не ми се върхнал в гора, добро на си. Пази! Сузи зной. Додичо, кое жалиш се нема, а? Дойди да радиш мало, ајде. Жали се, нисмо га звали, разумеш ми. Кај ќе он дойди да ради? Он је лештина. Ма ајде ме, воли Мају. Samo nam je bitno da se vozimo. Jedan dan, po
kom si maštao odavno, sada došao si do... Pogledaj strave koje sam našto nimamo. Pogledaj, znači nema... da što tako, a leži znači na ruku. Gledaj, idealno, idealno, neko upa sata što napravimo je da ne može da se ovaj. Da se nas hvali spa ili visoko ili nisko. Krećemo, napred idemo, pozadi ne gledamo, samo kružimo. Hvala! Nama važno je da se vozimo i da se družimo i ništa ne radimo i zato sedimo i patroliramo, sporo idemo. Ide za ove. Ide tamo be. Da se nerviraju, zato svi mi samo dalje idemo i ne gledamo jer ne zanima nas, zato muziku pojačaj. Slobodni i uživamo, a ti si zatvore i misli te plaši, ko te jebe kada krao si drugaru. Mi i dalje se vozimo, a ti ćeš sada duvaš karu. Mi idemo dalje, polako skrećemo, ortaku mašemo. Danas vreme je lepo i prozor otvoren i nema čak ni murije da šute se polako. Iza nas već polaze i ne gledaju, a drugarica nas zove na blejdu. Zato se okrećemo i hodne idemo. Sunce sada je jače i zato naočare stavljamo. Uvaljeni uz dobru muziku se vozimo, brige ostavljamo, napred idemo, pozadi ne gledamo. Sada žurimo, da se zezamo, da se vozimo, kad se vozimo. Sve je tako dobro kad se vozimo i ne žurimo, nije samo kružimo. Samo nam je bitno da se vozimo. Evo Pavoke, kako Marko skide pedala. Ćao Mare. Ćao. Nije samo kružimo. Hajde da dođe. Samo nam je bitno da se vozimo i ništa nije važno kad se vozimo. I cele nedelje naporno se radilo, a sad se troši ono što se zaradilo. Kad se nema, nema veze, znam da doći će. A kada dođe, tad se troši voda, ima se. Prvo pranje, pa onda napoliranje. Sve je spremno, sada počinje kuriranje. Na ulicama ekipa tu je, spek se čuje. I mi idemo ova grada da se zezamo. Zato spremno, pa digni dupe. Da se opustimo, nove ulice i lica da upoznamo. I ništa ne mislimo, sve je opušteno. Kada ti zađeš iz grada, sve je normalno.